Poštovani gledalci, vi gledate Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naša današnja gošća je gospođa Milina Dorić, advokat i zamenik predsednika pokreta Živim za Srbiju. Sa njom ćemo razgovarati o nekim društvenim temama, odnosno onome što muči onog, po znacima navoda, malog čoveka, običnog čoveka, ono što nas pritiska svakog dana, to su muke sa pravosuđem, sa celim sistemom, onda ono što se sada priprema vezano za zakon o pravu deteta. Imamo dosta tih interesantnih tema koje će, nažalost, verovatno mnogi od vas podsjetiti na neke aktuelne probleme koji sami imate, to su izvršitelji, sudovi, čekanje na presude, na izvršenja, ali ne samo pravna priča, nego i ljudska priča, tako da vam savjetujemo da ostanete do kraja i da čujete šta naša gošća ima da kaže o ovim zanimljivim temama. Milina, pre svega, dobrodošli. Evo, prvi put ste naša gošća, tako da nadam se da će publici biti interesantno ono što ćete reći danas. Dobar dan vama i vašim poštovanim gledaocima. Hvala na pozivu, eto, konačno i ja da se nađem u ovoj vašoj emisiji. Danas ćemo, kao što sam rekao u najavi, razgovarati o brojnim temama koje naše ljude zanimaju, ali moramo da krenemo od političke teme, odnosno od ratne teme. Evo, sada se ovaj rat zaista preneo svojim uticajem na čitavu zemaljsku kuglu. Kako vi gledate na to? Dakle, pričamo o ratu u Ukrajini koji traje već više od godinu dana i gde se kraj ne nazire. Činjenica je ta da sve što dotiče druge zemlje u okruženju, doticaće i nas. Zvecka sa oružjem već dugi niz godina na našim prostorima i činjenica je da sad ove nove mlade generacije nemaju mira, a nemamo ni mi, već od kad smo se rodili i od kad znamo za sebe, ratovi su svuda oko nas. Činjenica je da nas sve to dotiče i činjenica je da sva ta neizvesnost svakako stvara frustracije među narodom, ali ono što je istina to je da svakako mi sa tim moramo da živimo i da nađemo način kako da se to nekako prevaziđe. Sad, šta je krajnji cilj svega toga? Jasno nam je da možemo da vidimo u okruženju, a to je svakako da se narod kao takav pokori, da izgubimo svoja osnovna ljudska prava i da naprosto podlegnemo propagandi te agende svetske. Da li mislite da se narod već kuva što se tiče te agende, u smislu da su dosta, da kažemo, brojni u odnosu na prošlo vremena oni ljudi koji kažu, ma dajte da se predamo i da pustimo da nas reka odnese gde je naumila? Pa mislim da je to suština svega toga i da je to cilj, da se narod preda i da kaže dosta nam je rata, nek bude kako vi kažete, samo nas ostavite više na miru i da se završi to, dakle da sačuvamo žive glave, ko kako može i ko kako ume. Međutim, to nije kraj. Vi kada predate tako olako svoje pravo i prava svoje dece, naprosto sledeće će biti to da će tražiti nešto više od vas. Dakle, to nije kraj, to vam isto kao i sa oduzimanjem teritorije Kosova i Metohije, odnosno pokušaje da oduzmu teritoriju Kosova i Metohije, i to je isto kao i kada oduzimaju pravo na nepovredivost telesnog integriteta. Dakle, slična, odnosno ista priča i isti modus operandi se dešava i tu, na tom terenu. Dakle, vi kada njima date za pravo to da vam rade, oni neće stati tu, nego će ići dalje i tražit će nešto više od toga. Da, dosta se govori o tom preumljenju ljudi kao bića, da, zapravo da se radi na tome da se mi promenimo kao bića, da ne budemo u stvari više ljudi, nego da postanemo nešto možda i niže u nekom smislu, pre svega razmišljanja, prava, pa na kraju krajeva i neki sloboda. Puki poslušnici, bukvalno tako. Dakle, traži se od nas da postanemo poslušnici sistemu. I to ono kad meni kažu ljudi, kad me nazovu na telefon, traže pomoć, raznorazne pomoći vezano pre svega za te sudske procese, kada traže da zaštite svoja prava ili prava svoje deca, kaže Milina, vi se borite protiv sistema, a to može i lepše da se kaže. Dakle, ja se borim za pravdu i pravičnost i da se postupa po zakonu. Dakle, nije to odbrana, odnosno borba protiv sistema, ali nažalost sistem radi protiv ljudskih prava. I u toj konstelaciji, vi kada se suprotstavljate svim tim njihovim nakaranim agendama, onda vas ljudi doživljavaju kao neko ko se bori protiv sistema. A zapravo sistem je loš, sistem je truo.
Naši zakoni i naš Ustav Republike Srbije nisu loši, ne možemo da kažemo. Međutim, ljudi koji sede u institucijama, taj isti zakon i taj isti ustav ne primenjuju kako treba. Odnosno, selektivno ga primenjuju. Kao što smo juče imali prilike da čujemo doktorka Jovana Stojković šta je izjavila, dakle, bolje je da uopšte ne postoji pravda, da nema pravde, nego da je u pitanju selektivna pravda. Pa za nekog važi, za nekog ne važi. Da, to smo dosta iskusili kao narod, da kažemo, onako generalno kroz istoriju, a kroz ovu skorašnju istoriju možda i više nego ranije, dosta toga se zgusnulo u nekoliko decenija. Tako da, evo, moja generacija samo koliko je toga videla i proživela, a opet, s druge strane, neko svetlo na kraju tunela se još uvek ne nazire. I onda možemo da krenemo polako na onu priču kakvi smo mi danas. Znači, da krenemo neke stvari koje su vezane pre svega za to kako se ovde živi, kako je uopšte sve to, verovatno, što smo sada opisali, uticalo na nas kao ljudska bića ovde i kao narod i kao pojedince, da se ponašamo i shodno tome imamo dosta tih slučajeva nasilja u porodici i neke stvari koje su se možda i ranije dešavale ili se nisu tako transparentno objavljivale. I nismo imali medije. Nekada smo imali samo nekoliko novina, dve televizijske kuće i tako dalje, i nasilje u porodici se čak i tolerisalo, čak se govorilo da je to vaspitna mera i tako dalje, pa se ćutalo o tome, žena je ćutala, deca su ćutala, najčešće naravno je bio otac taj koji je to činio ili najstariji brat ili šta već, ali muškarci. E sad, ajde da čujemo od vas šta se dešava u vezi sa tim, jer sve više imamo izveštaja da se to nasilje u stvari završava smrtnim ishodima. Da. I da nisu u pitanju samo da ne budem pogrešno shvaćen, ali kao neko pravda to nasilje ili ubistvo tako što ga je, ne znam, žena prevarila i tako dalje, nego jednostavno čovek dođe i življava se, na kraju ubije ženu, ubije decu, sebi nekad presudi, nekad ne. Mnogo je toga danas ovde. Evo, pre svega da kažem, ja dosta radim tih predmeta, kao advokat se susrećem na sudu gotovo svakodnevno i sa nasiljem koje prijavljuje muškarac, a i sa nasiljem koje prijavljuje žena. Tu je uvek žrtva dete. Sad, ono što ja moram da kažem odmah na početku, ne sporim, dakle, da postoje žrtve nasilja i svakako da je to, nažalost, činjenica koja je neosporna. Ono što želim da istaknem, to je da žrtva nasilja ne zna za pol. Dakle, žrtva nasilja može biti i muškarac i žena. Ono što smo kroz praksu do sada videli i čuli, daleko od toga, i opet kažem, moram odmah na početku da kažem, ima mnogo žena, nažalost, u Republici Srbiji koje trpe nasilje i to zaista treba najstrožije sankcionisati. Ali ono što se izbegava da se priča i što se sankcioniše u javnosti da se priča, a to ću objasniti kako se sankcioniše, na koji način, to je upravo tema nasilje nad muškarcima. Nasilje nad muškarcima postoji u Republici Srbiji, kako psihičko, tako i fizičko, ali u tim, da kažem, nekim svojim krugovima, što se tiče, pošto je policija, organi unutrašnjih poslova su prva, da kažem, linija kome se obrati žrtva nasilja po ovom porodičnom zakonu, a i po zakonu sprečavanja nasilja u porodici, dakle, prvo se pozove policija. Oni su se dogovorili, dakle, i centri za socijalni rad i istaknuti, da kažem, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, da kada prijavi žena nasilje u porodici, da odmah mora da se reaguje na takvu prijavu. Šta znači odmah reagovanje? Odmah to znači da mora da se pozove taj muškarac koji je prijavljen, da da svoju izjavu policiji i u roku od odmah mu se određuje mera zabrane prilaska žrtvi nasilja, odnosno ženi, jel, pošto ga ona prijavila i ona se kvalifikovala kao žrtva, 48 sati, a nakon toga po sili zakona, to tako ide po defaultu, se produžava to na 30 dana. U obrnutim situacijama, kada muškarac prijavi nasilje, makar to nasilje je bilo, da kažem, prema detetu, koje je učinjeno od strane žene, odnosno, jel, majke tog deteta ili njegove vanbračne partnerke, kako god, to da nazovemo, ili bračne partnerke, u tom slučaju se ne reaguje.
odnosno taj ko prijavi takvo nasilje, uglavnom mu kažu, ej, druže, nemoj da se blamiraš, pa ti si muško, šta ako te ošamarila, šta ako te grebala, šta ako te je, ne znam, nija vređala ili ako ti je pretila, budi muško, stisni zube, nemoj da se blamiraš tu. I ta priča se tako završi. Kada žena prijavi nasilje, toga nema, te priče nema, nego se postupa po ovome. Ja ne kažem, opet moram da to apostrofiram, dakle ima mnogo žena koje trpe nasilje u porodici i svakako da treba te žene zaštititi. Mnogi od njih se i meni obrate i mi smo naravno u sudskom postupku gde ja svakako branim i štitim njihova prava i njihove interese i kao i njihove dece. Ali ono što treba napomenuti jeste da ima mnogo muškaraca u Republici Srbiji koji trpe nasilje svakog vida, dakle u svim segmentima. Bilo to psihičko nasilje, bilo to teško fizičko nasilje. Ono što se dešava u poslednje vreme, u stvari to nije poslednje vreme, ja to moram da kažem, ja sam to saznala tek pre nekoliko godina, kada sam više počela da se bavim svim ovim temama, to je da postoji sve više i više slučajeva otuđivanja deteta od drugog roditelja. To je takođe vid psihičkog nasilja koji je 13 puta gori od fizičkog nasilja. Kako se to dešava i kako to biva? To treba objasniti. Mislim da to je jedna tema koja je sama za sebe vrlo ovako ozbiljna i mislim da je malo pravnika se bavi tom temom na pravi način. Bave se sa one druge strane, dakle, ali ne javno, nego tajno, pošto postoje određene organizacije i organizacije u okviru sigurnih, ja kažem nesigurnih ženskih kuća, koje se bave posebno ovom temom, kako i na koji način otuđiti dete, uglavnom je to otuđivanje od oca. Zašto kažem uglavnom? Zato što preko 95-96% slučajeva u Republici Srbiji u tim postupcima povodom starateljstva, samostalno starateljstvo, odnosno vršenje roditeljskog prava, pripadne majkama i u toj konstelaciji, dakle, majke su po prirodi stvari najviše sa decom i tim presudama se odredi određeno vreme koje deca viđaju koje imaju deca, da kažem, predviđeno za viđanje sa svojim očevima, odnosno to se zovu lični odnosi, dakle, tako se uređuje preko putem presude i majke po prirodi stvari, dakle, više su vremena posvećene i više su vremena sa decom i tih par sati koje treba deca da imaju sa svojim očevima, odnosno to vreme koje je predviđeno za lične odnose, neretko se dešava da se očevima čak i to kratko vreme osporava. Kako se to dešava u prirodi stvari i kako to obično biva? Da se u nekom trenutku desi to da očevi, nažalost, moraju da sprovode, odnosno da izvršavaju te svoje presude, jer ne mogu na lep način da dođu, da kažem, u kontakt sa detetom, ona im to osporava. Zašto spominjem te sigurne ženske kuće i zašto spominjem uopšte policije? Zato što to je jedna mašinerija gde žena sama po sebi ne bi mogla da opstruiše viđanje oca sa detetom, ali uz pomoć institucija i uz pomoć njihovog rada, odnosno nerada, odnosno nakaradnog rada i izbegavanja da rade po zakonu, dešava se to da se dete posle nekoliko meseci neviđanja sa svojim ocem otuđi od oca. To je jedan čitava, da kažem, nauka o tome kako se to, ja po znacima navoda nauka, kako se to radi, ali sve je skrojeno da se sutra, preko sutra to dete tako otuđeno od oca, da kažem, psihički slomi i da sutra bude jedna jedinka koja neće moći da adekvatno odgovori pa ni svojim potrebama, a ni potrebama društva. I to sad se vraćamo na prvu temu našu, dakle, rat i zastrašivanje naroda, kako, na koji način. Vi da bi uopšte nekog zaplašili i sa ratom i sa uopšte nemirima i nedaćama ovog sveta, vi najpre morate da ga kao ličnost oslabite. A to se dešava preko putem ove agende, dakle vi dete prvo još u detinjstvu lomite, gde, da kažem, institucije se postaraju da se dete apsolutno odvoji od svog jednog biološkog roditelja i kao takvo slomljeno biće vi sutra sa njim možete sve šta hoćete da uradite. To biće sutra neće moći da bude sposobno ni svoje pravo da brani, a neće moći ni da zasnuje kvalitetnu porodicu, da zasnuje kvalitetnu porodicu iz razloga što je to biće psihički izmaltretirano u toku detinjstva, a nijedna institucija nije reagovala na to, naprotiv, podrivale su sva njegova prava i načinile su ga u takvu jednu jedinku
koja naprosto sutra nije apsolutno sposobna ni za šta. I to je agenda, to kad pričamo vezano za te ratove, njima uopšte ne trebaju bolji ratovi od ovih ratova koje oni vode između dece i njihovih roditelja, međusobnim, da kažem, optuživanjem, podrivanjem i tako dalje. I onda dolazimo u situaciju gde imamo hiljadu i hiljadu predmeta, hiljade i hiljade predmeta koji su, da kažem, koji se vode pred sudovima. Mnogi od njih su i za lažnih prijava za nasilje u porodici, ali to je, da kažem, jedna dubiozna tema o kojoj bi zaista mogli mnogo da pričamo, ali sve je skrojeno da se agenda se postarala da se deca na taj način unište i doktorka Jovana Stojković je jedan dobar termin za to dala. Dakle, oni pretvaraju decu na taj način u janjičare. Dakle, odvajaju ih od roditelja. Ta deca kada su u nekom četvrtom, petom stepenu otuđenosti, krenu da psuju roditelje i, dakle, opet dolazimo u tu situaciju da su ta deca jedinke koje nisu funkcionalne u nekom momentu svog života. Mi vidimo da su prava dece nešto što se sada forsira kao tema koju bi se trebalo posvetiti, ali u kontekstu tih nekih prava koje možda deca i ne umeju da koriste. Obzirom na njihov razvoj, odnosno na to koliko im je godina i na okruženje, da li je adekvatno ono što se sada predviđa da postoji kao pravo deteta, jer mi vidimo da su tu neka prava koja jednostavno se kose sa našom tradicijom, kose se, ja ću kažem, moje iskreno mišljenje, znači privatno, da se kose i sa logikom i sa razumom, ali su već negde zaživela u zakonskoj formi u svetu. Da. Pa moram da kažem, vezano za prava dece, oni hoće sad na mala vrata da proguraju taj zakon o zaštiti prava dece i zaštitniku građana. Tako nekako otprilike glasi zakon, možda će ga menjati formalno pravno u nazivu, ali suština je sledeća. Suština je ta da se deci daju određena prava i sad vi kad kažete taj zakon jako slatkorečivo zvuči, mi smo kao Pokret Džim za Srbiju išli na nekoliko tribina, ja sam išla u Niš, išla sam na tribinu u Novi Sad, odnosno to nije bila tribina, to je više bila javna rasprava u okviru gradskih skupština, dakle tog konkretnog grada, da li to bio Niš, da li to bio Beograd, gde smo mi raspravljali o tom zakonu. I sad naravno da niko od nas nema ništa protiv da deca imaju određena prava. Ali mi dovodimo u pitanje ko će i na koji način će sprovoditi taj zakon i ko će tumačiti sva ta prava koja su data deci. Nije sporno dati deci prava, deci i sada imaju pravo. Dakle, deca po Ustavu Republike Srbije, po porodičnom zakonu, po konvencijama imaju prava. Međutim, institucije ta prava ne poštuju. Posebno situacija, malo pre samo da se nadovežem na ovu priču, ali zaista sam u tim predmetima već neko vreme i onako sam suštinski ušla u problematiku i tematiku svega toga. Dakle, posebno kada zanemarivanje dece, zlostavljanje dece i ugrožavanje svih prava dece, odnosno najboljih interesa dece, kada prijavi otac, institucije neće da reaguju. Dakle, nama zakon o pravima dece i zaštitniku prava dece nije neophodan u smislu da mi sad već ne možemo sa ovim, da kažem, pozitivnim pravom da reagujemo na zloupotrebu prava dece i uništavanje, da kažem, detinjstva te dece. Nego je potrebno da se, zašto hoće ova vlast da uvede taj zakon, naravno da su pritisnuti da donesu taj zakon i da se taj zakon oni moraju da izglasaju na neki način, da će to biti, da kažem, tajno, da će to biti na mala vrata kako će oni uvesti taj zakon, ali radi se o tome da će taj zakon poslužiti sutra da oni upravo rade sa decom šta hoće i da sprovode svoje agende. Kako će to u prirodi stvari da izgleda, ja to moram objasniti da ne bi ljudi mislili da sam ja protivnik prava dece. Ja zastupam prava dece i branim ih pred sudovima i shodno tome potrebno je da se malo bliže i podrobnije objasni šta znači to kada ja kažem da mogu da zloupotrebljavaju prava dece na taj način. Vi kada date dečije prava, recimo pravo na zdravlje, to će dalje značiti da samo što kaže, recimo, Centar za socijalni rad kad proceni šta je to u najboljem interesu deteta kad govorimo o pravu na zdravlje, sad mi možemo da mislimo šta to sve može da bude, da ja sad ne spominjem, jel?
terminološki, ali oni ako kažu da je recimo neka preventivna zdravstvena mera obavezna, to mora da se tako ispoštuje, bez obzira što proizvođač recimo kaže za tu preventivnu zdravstvenu meru. Ukoliko Centar za socijalni rad kaže da je u najboljem interesu deteta to ili to, svakako da tu pravo glasa roditelja će se redukovati u tom smislu da će po ovom novom zakonu, ukoliko se uvede, a uvešće se, glas roditelja više neće biti relevantan i merodavan koliko će se recimo poštovati ono što kaže zaštitnik prava deteta. Ja sam imala par slučajeva gde su recimo me roditelji kontaktirali, gde su imali recimo, ajde da kažem uslovno rečeno, malo problematičniju decu koja su recimo u pubertetu, kako se to kaže u narodu žargonski, a kad decu drma pubertet. I ta deca su prijavljivala svoje roditelje, recimo tipa devojčica od 12 godina, hoće da izlazi, da ima izlaske recimo do 1-2 noću, roditelji se tome protive i ona ide njih da prijavljuje za to. Jedan čovek je zbog toga dobio zabranu prilaska svom detetu i dobio je nalog, dakle, od suda da se iseli iz svoje sopstvene kuće. I prvo zbog toga što ga je ćerka prijavila za tako neke stvari. Po tom zakonu, tu ima jedan član koji hoće isto da proguraju, kaže da roditelj mora da obezbedi jednake uslove i jednake stvari, da kažem, za dete kao i za sebe. To će dalje u praksi značiti sledeće, ako ćemo tumačiti strogo formalno pravno jezički, logički rečenicu tu recimo u tom nekom članu, to će značiti da recimo ukoliko dete nema telefon iste marke, jel, iste cene kao roditelj, dete će reći pa eto, moja potreba je zanemarena, moj otac ili moja majka imaju bolju stvar nego ja. Tako da, to su sve stvari koje, ja ne kažem da ne trebaju deca da imaju prava, treba deca da imaju određena prava, ali shodna njihovom uzrastu i shodna njihovom mentalnom kapacitetu, tek toliko da mogu da koriste pravo u njihovom najboljem interesu, a ne da zloupotrebljavaju ta prava. I nisu problem tu ni deca čak. Deca neće ni moći da zloupotrebljavaju prava dok god tamo neke čike i tete i centra za socijalni rad ne kažu pa evo ovo dete zaista ima neko pravo, odnosno to, ta majka ili taj otac maltretiraju dete na taj i taj način. To neće biti tako, nećete vi nikada vidjeti u presudi obrazloženje da je nekom oduzeto roditeljsko pravo i da neko lišen roditeljskog prava zato što nije detetu dozvolio da sa, ne znam, 10 godina puši cigarete. Dakle, nećete videti takvo obrazloženje. Ali šta će da se desi iz toga? Desit će se to da će roditelji u cijeloj toj konstelaciji, prepirki, odlasku u centar za socijalni rad, objašnjavajući da oni štite najbolje interese deteta i da zapravo najbolje poznaju svoje dete i da sve čine da to dete bude, da se koriguje, da ima, da kažem, da bude dobro dete samom sebi pre svega, pa i drugima, u cijeloj toj konstelaciji doći će do određenih, da kažem, možda nekih i svađa, do nekih, da kažem, rasprava, koje će eskalirati u to da će Centar za socijalni rad obrnuti priču i reći će, eto sad recimo taj roditelj je vređao dete, omalovažavao ga je i na taj način je činio, odnosno vrši psihičko nasilje nad detetom. I to će poslužiti kao konekcija za primenu određenih sankcija. Zašto je problematičan ovaj zakon o pravima dece sa druge strane? Zato što oni planiraju da inkorporišu u porodični zakon i izmene i dopune porodičnog zakona, od koje su neke jako problematične. Mi smo kao pokrađeni za Srbiju pisali ministarstvu o tome, gde smo se bunili, da, odnosno pisali smo i ministarstvu, a i skupštine parlamentu, jel, odnosno Skupštine Republike Srbije, gde smo se bunili protiv određenih članova zakona. Posebno je, recimo, jedan bih ja izdvojila član koji hoće da sklone, a to je da roditelji kojima je oduzeto roditeljsko pravo, da ga mogu povratiti u nekom momentu tužbom. Taj član hoće da obrišu. Dakle, oni hoće da sklone mogućnost da se roditelj sutra preko sutra bori da povrati svoje roditeljsko pravo. Zašto je ovo opasno? Ovo je opasno iz razloga što kad se jednom u tom smislu, jel, ukoliko dođe do tih izmene i dopuna, ukoliko budu prošle, a po svemu sudeći hoće, ukoliko se nekom roditelju oduzme roditeljsko pravo, on više neće moći da povrati to svoje pravo, dete će biti prepušteno tako ljudima koji će se tu pojaviti umesto roditelja i oni će na taj način
moći da odlučuju o sudbini deteta. Da li će to ako je sitno dete, nama je jasno da ukoliko nema roditeljsko staranje i ukoliko nije dato na usvojenje u Republici Srbiji, da može da se da na usvojenje nekom od, ne kažemo, inostranih lica koje budu tražili usvojenje. To mi znamo da po porodičnom zakonu ministar svakako može da da dete na usvojenje nekim inostranim usvojiteljima i to po brzom postupku i oni su, da kažem, privilegovani u odnosu na domaće usvojitelje i to je svakako problematično. Mi smo te priče već viđali proteklih meseci u Republici Srbiji. Šta se dešava kada dete spakuju, jel, na avion, da ga daju, uglavnom je to Švedska u pitanju, nije tajna da tamo, jel, gore na severu, vole našu decu, da kažem, tako da, eto, da sad ne dužim temu, da imamo i drugi, da kažem, stvari, da ne bude da pričam samo ovome. Da, a kako ove žene koje žele da imaju decu i žele da se ostvare pre svega kao majke, da se zaštite. Zašto? Zašto vas to pitam? Zato što sada mnogi poslodavci kada potpisujete ugovor o radu, kada ste novo zaposleni, traže od vas da potpišete izjavu da ne planirate u skorije vreme osnivanje porodice. Koliko je to jedna, da kažemo, jedno zadiranje ne samo u slobode ljudske, nego u razum, uopšte u moral i koja je onda tu dilema treba da postoji kod te žene da ona pristane i da potpiše tako nešto? Pa svakako da je to kršenje osnovnih prava žena i osnovnih, mislim, ljudskih prava svakako i da niko nema pravo da zadire vama u to da li ćete imati potomstvo, da li planirate da ostajete trudni, ali kako da vam kažem, to su sve stvari na koje treba odmah reagovati. Recimo, sve te žene koje se susretnu sa takvim ugovorima, odnosno sa takvim papirima na kojima je to u nekoj klauzuli navedeno, svakako treba da reaguju i oni mogu da prijave tog potencijalnog poslodavca, ali nešto ne vidim da se to dešavalo, mislim, ne vidim da su žene spremne to da urade, a to vam je opet posledica svega toga što nam se do sada dešavalo. Zato što su svi ti sudski procesi i uopšte sve te primedbe, pritužbe, prijave inspekcijama obesmišljene. Ja uvek kažem, volim taj termin da koristim, kada vidim da je neki pravni lek nedelotvoran, ja kažem, šta možemo, da se žalim upravi vodovoda. Mislim, kome da se žalite? Kome ta sirotica da se žali što je tamo neki ucenjuje, a opet nema izbora? I to je problem što vi kada nemate izbora i kada svi to rade i kada svi nude takve nakaradne ugovore, šta ćete vi da radite? Možete da kažete, evo, hoćeš, nećeš, prijatno doviđenje. Zato je to problematično. Umesto da se, da kažem, svi okupimo, solidarišemo i da kažemo, tom jednom liku, poslodavcu, ne bi da kažemo, nećeš. Nemoj to da radiš. Moraš dobiti sankciju za to da ti ne padne na pamet više takve stvari da stavljaš ugovor. Znači, mi moramo isto da naučimo da se borimo za svoja prava. To nije lako. To nije lako zato što te osobe koje tako krenu, nažalost, u nekom trenutku ostanu same u toj celoj priči, u toj celoj borbi. Uglavnom, to tako se dešava. Znači, vi morate oko sebe imati zaista mnogo ljudi koji su spremni da se suprotstave tim stvarima. Ovo jeste teško kršenje Ustava i teško kršenje zakona, i svako ko priča danas da su, ne znam, prava žena, da se štite prava žena, on pre svega da se pozabavi ovakvim stvarima. Dakle, ako žena se susreće sa takvim problemima prilikom zapošljavanja, onda je jasno da mi ne možemo ni u jednom drugim pravima da pričamo ako ta neka osnovna prava nisu garantovana i nisu poštovana. Koliko brakova opstaje uopšte kod nas? Neko kaže da i otprilike svaki, vi me ispravite, da li treći brak da se razvodi? Iskreno da kažem, ja statistiku pravu ne znam i možda je bolje što ne znam, zato što sam ja inače osoba koja jako volim da vidim ljude na okupu, da su u braku i da su, ne mora to biti bračna zajednica, može biti vanbračna zajednica, ali naprosto da su tu, da kažem, da imaju neku svoju bazu, tvrđavicu.
Međutim, nažalost, ova realnost me u tim željama demantuje uvek i ja imam tu neku potrebu, kao i moj otac, on je bio 20 godina sudija i posle 20 godina advokat, on je voleo jako da miri ljude. Tako da meni kada se neko pojavi u kancelariji sa tom nekom, sa tim nekim činjenicama da je u pitanju već neki proces ili da hoće da otpočne neki proces ili da naprosto postoji neki problem, recimo tipa nasilja u porodici, meni je uvek prva neka misao da li ta zajednica, da li taj brak ili vanbračna zajednica može da opstane, ima li nade, i onda ponekad budem dosadna i sebi kada više puta to spomenem kako mi je žao što su se neki ljudi razišli. Problematika je tu velika, pre svega način života i uopšte ono što se nudi i pa i taj posao što smo malo pre spomenuli vezano za uslove poslovanja. Svakako da sve to utiče i svakako da sve to krnji porodicu i brak. Teško je, u današnje vreme je svakako teško da jedan brak opstane, ali moguće, svakako da je moguće. Međutim, kad to već ti predmeti završe na sudu i pred centrima za socijalni rad, onda i ono što je valjalo nešto malo, ako je išta valjalo, i to u nekom trenutku se, nažalost, izjalovi i onda to postane samo jedan od sudskih predmeta i jedan od, da kažem, prepunjenih ili napunjenih sudskih spisa. Tako da teško je sačuvati brak, ali ono što moram da napomenem to je da se institucije zasigurno staraju da se brak ne sačuva i da se porodica raspadne. Ja to vidim po svim predmetima, posebno u nalazima Centra za socijalni rad i to njihovo podrivanje jednog, da kažem, jedne zajednice, a oni to rade tako što huškaju. Uglavnom to rade sa ženama protiv muškaraca, opet to kažem, i u toj celoj priči, ja uvek to moram da istaknem, uvek su te žene na taj način izmanipulisane od strane njih. To dalje ne znači da su one uvek tako, jel, nevine i da nisu krive u celoj toj priči. Jel, da vas neko nahuška na ovog drugog, morate imati u sebi, jel, neke da kažem, pre svega osnove i neki temelj za to. To naravno znam iz drugih predmeta gde sam čula i slušala priče od nekih drugih žena gde su otvoreno govorile o tome da kada se pojave u Centru za socijalni rad, neretko radnici Centra za socijalni rad, pa i radnici Centra za socijalni rad, da ih sad, ne diskriminišem na taj način, nagovaraju ženu da prijavi svog bračnog ili vanbračnog partnera. Pa su neki od njih, da kažem, njima izmekle iz tih kanđi, pa su nama prepričale kako to izgleda otprilike. Tako da oni... Kako izgleda? Kaže, napiši ovde to i to sud će da prihvati. Tako, prijavi ga, prvo... prijavi ga za nasilje. Da, da, da. Reci da te je ošamario. I onda sud je uvek na strani. Da, da. Da. Reci da te ošamario, reci da te udari. I onda sad imate te žene koje su naprosto rekle zašto bi to radila. Mislim, svaka normalna osoba bi rekla, pa što bih ja to radila njemu? Ok, nismo više zajedno, ne volimo se, izašli smo iz te zajednice, imamo dete ili nemamo dete, nebitno, ali neću da ga prijavljam, pa što bih ja to radila? Pa to nije u redu. Znam da to nije uradio. Međutim, opet se vraćamo i na onaj rat, i na onu agendu, i na to psihološko pipavanje stanovništva. Neki davno pre stručnjaci koji su se bavili tom temom porodice, jel zašto je porodica bitna? Porodica je bitna da jel vi kad imate dobru porodicu i stabilnu porodicu, tvrđavicu, dobru, vi ni toj deci ni toj porodici nećete moći mnogo toga da uradite. Pa nećete moći ni da ih zastrašujete. Ali ako dođe do kidanja toga i do cepanja, da kažem, tih ličnosti u tim porodicama, svakako da ćete sa tim osobama moći da manipulišete. Ovom svetu današnjem i ovoj agendi trebaju ljudi koji su, bukvalno tako da kažem, izašli iz tih nekih, da kažem, porodica propalih, jer se sa takvim osobama lako manipuliše. Vi nećete manipulisati osobu koja je stabilna, koja je čvrsta, koja je jaka, koja ima oslonac od svojih najbližih. E sad opet napravila sam samo jednu kratku digresiju i vraćamo se na ovo. Dakle, vi kada se pojavi žena u Centru za socijalni rad i kada joj ponudite to da ona kaže, ne mora to biti Centar za socijalni rad, to mogu biti i sigurne, odnosno, ja kažem, nesigurne ženske kuće, kada im ponudite tu mogućnost da ona može da uzme lepo papir,
ili usmeno, ne treba čak ni papir ni olovka, nego da usmeno prijavi, da kaže aha, on je mene, on je vršio nasilje nad nadamnom ili nad decom. Vi na taj način već imate, da kažem, jedan siguran put po svim ovim, da kažem, zakonima, gde će se njoj zasigurno dati neka, da kažemo, pravna pomoć, odnosno dobit će u odnosu na njega, on će dobiti u odnosu na nju hitnu meru zabrane prilaska. Sad se opet vraćam na ono što sam rekla. Neki davno pre stručnjaci su ovo procenjivali, oni su shvatili da će lakše izmanipulisati u toj celoj priči oko porodice, da će lakše uticati na ženu, da će lakše manipulisati sa ženom i da će ženu u preko 90% slučajeva, neću da preterujem, ali taj procenat je znatno viši, preko 95% slučajeva, da će oni tu ženu, koja je već došla, da kažem, sa nekim svojim ličnim utiskom da se već svađa sa tim partnerom, da se možda ljuta na njega ili da je besna na njega, ona je prijemčljiva za pristanak na to što joj nude. A ponuda je upravo to, da ga prijavi. Dakle, vi ćete sa jednom ženom koja je možda i ljuta, opet kažem besna, i koja je već eto došla, već spremna na to da se raziđe od svog partnera, ona je prijemčiva za to da ona sutra podnese lažnu prijavu. Ja ne kažem, ima mnogo žena koje trpe nasilje u porodici. Ima muškaraca koji nisu korektni, ima muškaraca koji vrše nasilje nad ženama. Dakle, to su činjenice koje niko ne spori. Ja prva uvek kažem, nažalost, ima žena koja trpe nasilje. Ali, imamo i onu drugu stranu priče, koja je vrlo zastupljena, ne samo ovde na našim prostorima, nego taj problem postoji i u Makedoniji, i u Sloveniji, u Bosni, u Hrvatskoj. Dakle, svuda postoji taj problem koji je ogroman, koji je velik i koji se svakako na kraju prelama na kičmi te nedužne dece koje to sve gledaju i koji su na kraju žrtve svega toga, cijele te agende. Ti stručnjaci koji su proučavali psihologiju muškaraca i žena, oni su zaključili sledeće, da će žena tim nekim pritiscima, dobronamernim savetima, to nisu uopšte dobronamerni saveti, to su zapravo samo segmenti agende, podleći će tim nekim njihovim instrukcijama, one će to učiniti i naravno doći ćemo do toga da imamo mnogo tih postupaka koji se vodi pred tužilaštvom i pred prekršajnim sudovima i pred, ja se izvinjam, tačno da kažem, parničnim sudovima, pa da, ali i pred prekršajnim sudovima nisam mnogo pogrešila. Dok su svesni činjenice da istu tu manipulaciju, odnosno metod manipulacije, neće moći da primene na prosečnim muškarcem. Zašto? Zato što je muškarac naprosto, naše, da kažemo, mentalni sklopovi se razlikuju. Ne treba niko da se uvredi, niko da se ljuti na to što kažem. Ali, muškarac će po prirodi stvari uvijek biti zaštitnički nastrojen. Pa čak i ako je ta zajednica emotivna, prekinuta, čak i ako je brak, da kažem, već jel, slomljen, što bi se reklo, jel, on nikada neće samoinicijativno rešiti i ići na to da se još više ta neka zajednica koja već nema, ali ti odnosi da se još više uništavaju, odnosno da se još više urnišu. Vi kad bi ponudili porosečnom muškarcu, kaže, ajde, lažno je prijavi da, ne znam, ti ovo ili ono uradila, mislim, to neće, preko 95% slučajeva neće na to pristati. Zašto bi to pristao? Čak ono što sam ja vidjela u praksi, to isto moram da kažem, to je da muškarci koji su se čak i razveli tih žena, ako su ostali u dobrim odnosima, dakle, ako nije bilo ovih lažnih prijava, ako nije bilo, da kažem, na sudu nekih neprimerenih stvari, iznošenje nekih neistine i tako dalje, ako su ostali, da kažem, u koliko toliko dobrim odnosima, koliko se to može, dakle, ti muškarci su čak i spremni tim ženama da plate ako treba, ne znam, i mašinu za veš da je kupe, i da je kupe, da je plate, recimo, godišnji odmor koje treba, da je pomognu naprosto, da je kupe, ja sam viđala u tim svojim predmetima, one kupi i patike i jaknu, bez obzira što više nisu zajedno, ali on hoće da je pomogne. A u ovim situacijama kada ona njega isprijavljuje recimo 3-4 puta 5-10, lažno, recimo, i kad kaže, završi se brak i ona kaže, pa on je meni u braku, ne znam, tukao,
Ili recimo spominje nešto recimo od pred 5-6 godina, a nije spominjala to u toku braka, nego kaže, eto ja nisam htjela da ga prijavljam, sam se ga bojala, to naravno njega emotivno povredi, ta neistina. I naravno da on u toj celoj priči se osjeća izdanim, znači da ona sad priča nekim tamo trećim licima nešto što nije istina, a on je sve, ne znam, htjela je da je učini, da je pomogne. Dakle, ona više od tog muškarca, i kad se raziđu i to sve, ne može nikad više da očekuje neke dobre odnose. Pa ni da je pomogne u nekom trenutku i u nekom momentu ako dođe do toga. A da je ostala sa njim u nekim dobrim odnosima i da nije podlegla tim pritiscima iz nesigurnih ženskih kući ili iz centra za socijalni rad, ona bi u njemu mogla da nađe oslonac. Sve ovo što sam sad malo pre ispričala, svakako da znaju i ti ljudi koji se bave podrobnije psihom, odnosno mentalnim, da kažem, stanjem i muškarca i žene. I svakako da je to njima u glavi, oni sebi su ovako napravili kalkulaciju. Ako ih posvađamo, ako nju nahuškamo na njega, oni će svakako u nekom momentu zauvek izgubiti dobre odnose. Pa i te odnose što su postojali, okrnjeni, dobri odnosi, ali takvi kakvi su, izgubit će i to malog dobrog što ima. Mi na taj način i već imamo sad, jel, situaciju da dvoje ljudi koji su do juče bili okej, više nisu dobri. Tu imamo dete ili decu koju su oni izrodili, koji su isto tako rastrojeni u cijeloj toj priči kada dete ide 2-3 puta u centar socijalni rad, to više nije dete koje može da bude ono što bi bilo da nije se sve ovo desilo. I na taj način oni sad već imaju, da kažem, do 50% su već uradili posao. Onih 50% posle će sami sa sobom, jel, postići. Znači, njima je dovoljno da oni naprave kavgu i da zakrve dva partnera sa ovakvim stvarima svim. A ovih 50% ostalo što treba da se, jel, nadalje uradi, samo od sebe će se uraditi. I ta deca uglavnom iz takvih zajednica izlaze nesretna i, nažalost, deca tu najviše trpe. Više nema tih dobrih odnosa koje su mogle da postoje. Dakle, to je modus operandi i tu su, ja kažem, uvek žene su tu izmanipulisane, iako žene to ne znaju. Žene misle da je neka sigurna ženska kuća ili neka organizacija koja je finansirana iz NVO, pitanje kako i na koji način, da su oni stali na stranu tih žena. Njih ne interesuju ženska prava. Dakle, te organizacije i te ljude koji se bave na ovakav način ženama i koji na ovakav način uništavaju porodice, njima nije u interesu ta žena, niti prava tih žena. Njima u interesu dete. Odnosno, to dete koje treba sutra da bude čovek, odnosno to dete koje sutra treba da bude neka ličnost, jel, sa svojim pravima i sa svojim obavezama, jel, deca iz takvih priča, iz takvih, da kažem, razilaženja, svakako da ne mogu da imaju sve one, da kažem, kapacitete koje bi imali da se sve ovo nije desilo. Tako da oni na taj način zapravo samo sprovode svoju agendu. Njima treba jedno društvo, jedna populacija koja će sutra da podlegne svim ovim pritiscima o kojima smo pričali. Da li je to rat, da li je to zastrašivanje, da li je to poslušnost. I to je to. I vi sa takvom jednom generacijom, sa takvom jednom populacijom dobit ćete raskol generalno. Ljude koji neće moći da se bore ni za svoja prava, ni za svoj telesni integritet, ali ni za teritorijalni integritet, recimo jedne zemlje. Ovo drugo što ste rekli je nešto što može da inspiriše sledeće pitanje, a to je da smo svi postali donori organa. Da li je to po vama korektno? Dakle, da u principu čovek, ukoliko se eksplicitno ne izjasni da ne želi da bude, da on automatski jeste donor organa. Pa svakako da je to isto uzurpacija osnovnih ljudskih prava. I sad neko će reći, pa da, ali eto, šta ako neko ima potrebu da recimo u tom trenutku, recimo teška saobraćajna nesreća. Ja uvek kad god posmatram neki problem, bilo to ovo, bilo to bilo koja druga tema, uvek posmatram pre svega da vidimo tačke humanosti svega toga. Dakle, šta je humano u tome? Pa, ne daj Bože, desi se neka teška saobraćajna nesreća, nekom treba da se presadi neki organ. I u tom trenutku, recimo, svakako da
recimo, nečiji život zavisi od toga da li postoji, ovaj, da kažem, ružno je reći, ali tako se kaže, na lageru, jel? Raspoloživa, ne znam, jetra, ne znam, srci i tako dalje, sad da ja ne ulazim ovaj, dubioznije u te teme. I sad bi neko rekao, pa to bi bilo humano, jel? Da se nekom ovaj, poda. I oni su zato i smislili onaj slogan, produže život, kao. Ti ćeš dati nekom nešto, pa će taj neko da preživi, pa će taj, ipak ćeš mu omogućiti da on dalje nastavi da živi, a ti, jel, pošto si umro, nemaš više ništa sa tim, pa mislim, šta gubiš, jel? Međutim, ono što se krije iza ovog zakona i zašto je to problematično, to je pre svega spremanje ljudi na to da nisu, da kažem, ovaj, gospodari sopstvenog tela, a to dalje će otvoriti pitanje nekih drugih pitanja, da sad opet ne ulazim u te neke dubioze, ovaj, ali samo ću terminološki reći, dakle, preventivne zdravstvene mere, tu dolazimo i do te teme, u sklopu ove teme, ali to je sve ista ovaj, agenda. A sa druge strane, postavlja se pitanje zloupotrebe. Dakle, da li će i ko će to sve raditi i na koji način će se formalno pravno sprovoditi upravo to što smo spominjali malo prije. Dakle, kako će se to, šta će se dešavati pre nego što se desi to donorstvo? Dakle, kako ćemo to pravno formalno obličiti, a da ne dođe do zloupotrebe? Tu su zloupotrebe najvažnije. To mi moramo da se ovaj, uvek baziramo na to ko će sprovoditi ta pravila i na koji način. Mislite, ko će reći nema nade da se čovek oporavi, možemo uzeti njegove organe? Pa ne samo to, nego recimo ovaj, ti ljudi koji su recimo dali, koji su potpisivali da pristaju na to, dešavalo se negde na zapadu, jer sad ne bih da me neko sad shvati neozbiljno i da bude kao, ja sam neka teoretičarka zavere, ali nije to teorija zavere, to je nažalost praksa naša, mislim naša ili praksa zapada. Dešavalo se, dakle, da kažem da su ti ljudi na, da kažem, na meti nekih drugih, ti koji su potpisali to. Šta je uslov da oni ovaj, svoje organe daju? Dakle, prvo mora da, jel, Da mu se desi nešto i onda nakon toga oni postaju podobni. Što je podobni za njega fatalno. Pa da. Da. E, to je problematično. Dakle, šta će se dešavati sa tim ljudima koji su pristali na to i koji kažu da, ok, kad ne budem više živ, imate na raspolaganju sve moje organe, je li tako, za rezervne delove nekih drugih. Tako da, to je, važno je sa tog aspekta to posmatrati. To se isto pominje, dakle, kao jedna od tema, između ostalog, generalno priča i o našim problemima ovde zdravstvenim, 5.500 novobolelih od karcinoma svake godine na milion stanovnika, znači to u našem slučaju neki preko 30.000 ljudi svake godine, novobolelih, dakle. Mnogi to dovode u kontekst onoga što nam se dešavalo kao državi. Krenule su čak i tužbe protiv NATO-a, to je u Italiji najdalje otišlo, gde su čak i presude donete zbog nekih 200 kod prilike poginulih. Ja kažem poginulih, jer oni ljudi su u stvari poginuli od toga što su bili stacionirani na Kosovu i Metohiji od posledica zračenja od tog osiromašenog uranijuma. Da li, koliko je realno da naša država, ne kažem da pokrene tužbu, jer znam u kontekstu trenutnih naših aktuelnih dešavanja, u političkom smislu da nikom neće pasti sad na pamet da tuži NATO pakt i da se ljudi podsmevaju na to, većina onih koji su trenutno ovde, da kažemo, na javnim funkcijama, ali realno da li može da se podnese tužba protiv NATO-a za to? E, sad pre svega samo da se uvedem u temu vezano za kancer. Ja sam čitala neke izveštaje vezano za tu statistiku i pročitala sam, pa to je bilo prošle godine kada sam čitala, da mi imamo 450 puta više, dakle, maligniteta u odnosu na druge evropske zemlje. To je frapantan podatak. Posebno su strašni oni kanceri, da kažem, ovaj, ti kanceri debelog creva,
terminologiji leuma, dakle tankog creva na tom prelazu, onda to su zastupljeni, vrlo zastupljeni kanceri u našoj napaćenoj Srbiji. Zatim kanceri jetre. Dakle, to su sve strašne stvari o kojima se malo priča. I ono što isto znamo, to je isto neka ta statistika, da nakon, čak i ljudi koji, uslovno rečeno, na vreme ga prepoznaju i koji se, da kažem, hiruškim putem izvadi, preživljavanje, dakle, je vrlo malo u roku od 5 godina. On metastazira i tako dalje. E sad, problematika ove teme, zašto sve ovo pričam? Problematika ove teme je i adekvatnost lečenja toga. Dakle, da li smo se mi kao narod postarali da se pre svega to zaista leči kako treba? Da li postoji uopšte adekvatan metod koje priznaje, da kažem, konvencionalna medicina? Ili je iza toga svega stoji nešto drugo? Ovo pričam iz razloga što je statistika preživljavanja jeziva, a sa druge strane imamo gomilu nekih, da kažem, hemoterapija i uopšte propagande vezano za to. Ja sad ne bih ulazila u sve te dubioze, to je zaista bi trebalo o tome mnogo pričati, zato što smatram da ukoliko ne postoji neki adekvatni način lečenja, onda ne treba ni, da kažem, promovisati to na taj način da se ogroman broj novčanih sredstava iz fondova zdravstva daje na određene stvari koje, videli smo u toku proteklih 10, 20, 30 godina, nemaju uopšte neku efikasnost. Sve ovo pričam iz razloga što su ljudi u tom celom procesu namučeni i što to je isto veo pod velom neko kao prava na zdravlje, a suštinski oni iz cele te priče, dakle kad im se konstatuje kancer, izlaze znamo kako. I kako se to preživljava i da li se preživljava. E sad, ovo je bitna tema zato što se stvara u javnosti jedna slika da se narodu pomaže na raznorazne načine kroz razne, ne znam, donacije, fondove, zdravstvene, kroz Svetsku zdravstvenu organizaciju, gde mi opet vidimo surovu statistiku da je sve više i više obolelih. Što se tiče naknade štete, ja ću sad reći problematične tačke u celoj toj priči, samo sam ovde napravila uvod, čisto da kažem koliko smo mi zapravo zarobljeni u jednom lavirintu. Dakle, em se ljudi razboljevaju, em ne postoji efikasan način da im se pomogne, em im se pričaju raznorazne priče, em se namuče u celom tom procesu i onda dobiju jedno veliko ništa, odnosno ne veliko ništa, dobiju jedan, da kažem, namučen period života od nekoliko godina, gde opet dolaze u situaciju da u nekim teškim mukama umiru. Tako se uglavnom završavaju ti kanceri. Što se tiče naknade štete, mi tu imamo par problematičnih momenata. Pre svega, da bi se dokazala šteta, je li tako, sudovi će tražiti da se takve stvari veštače. Jedino ako bi preuzeli, da kažem, neke činjenice koje postoji, koje su opšte poznate, to vezano za te presude u Italiji, ali da li će to sudovi da rade, ne verujem. Oni će tražiti za svaki pojedinačan slučaj da se dokaže da je određeno lice baš od tih i tih posledica zadobilo to i to, tu i tu štetu. Mislim, to vam je, da kažem, sad pojednostavljeno kako teče parnični postupak. Dakle, vi podnesete tužbu, ali morate da dokažete uzročno-posledično vezu između toga što vam je i onoga za čega tvrdite da vam je od toga. Dakle, vi tužite neko lice ili šta god, dakle, morate da tužite nekog. Da će to biti, da kažem, fizičko lice ili će to da bude neki drugi subjekat, ali mora da kažem da postoji, mora da se tužbom traži to nešto, jel? Tražimo tužbenim zahtevom, tražimo to nešto, tako naknadu štete, po tom i tom osnovu, zato što je taj koji je označen kao tuženi prouzrokovao tu i tu štetu. Za to nam trebaju dokazi. Za to nam treba, tako, verovatno i veštačenje, ne verovatno nego sigurno. Mislim, ko će to da veštači, ko će to da radi, to je vrlo, da kažem, jedna tema široka. Ja se sve slažem sa vama i ja prva sam za to, ja sam čak i kontaktirala tog kolegu iz Niša koji je zaista rešen to da pokrene.
mislim da čak i pokrenuo neke tužbe. Jeste, jeste. Jest. Gospodin da. Aleksić. Da, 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 da. I onda smo mi pričali o tome šta će da se dešava ili kakvo smo mi, vidite, da li vi možete da zamislite situaciju gde je zapadnim parama finansirane ovaj, stolovi, stolice u sudovima, ali tako, po Srbiji. Da li vi mislite da će u takvoj celoj priči i u takvoj konstelaciji finansiranja i u takvoj konstelaciji biranja sudija javnih tužioca, neka sudija doneti presudu i potpisati je i pečatirati i reći da, da, to i to lice je pretrpelo štetu od strane NATO agresora, zato što su nas bombardovali sa svim tim stvarima. Da možete, ako to možete da zamislite, onda ste vi zaista ovako, da kažem, ovaj, entuzijasta, što bi se reklo, prepuni nade. Dakle, to nije moguće baš, ali u svakom slučaju, to ja sad kažem iz ove perspektive, vi da ste mene to pitali pre 6-7 godina, ja bih isto rekla, ma da, idemo, tužimo se, podnosimo tužbe, pa kad nas klepe sa ovaj, taksama na tužbu, nije važno, dobit će se to nekada. Da li će se dobiti, ja opet kažem, nadam se, volala bih, ali to je jedan velik, da kažem, potez i čin, upustiti se u tako nešto. Zašto se brinem? Brinem se, bojim se, glup termin, brinem se kako će da šta će na to da kaže, da kažu sudije, veštaci i uopšte učesnici u tom postupku. Dakle, nije sporno da je to tako. A sad vidite, kad pogledate, kad napravite paralelu među nas i Italije, Italija nije u situaciji kao Republika Srbije. Mi smo okupirani. Mi ne možemo da radimo po zakonu, nego kako se tamo naredi. I to je opšta poznata stvar. Nažalost, mnoge sudije tako postupaju i mnogi tužioci. Gotovo svi tužioci. Da, i to je politička priča. Moramo imati to u vidu. Pa i politička priča. Politička priča, jer u zavisnosti od toga šta mi uradimo kao država i eventualno ako nešto potpišemo, mi ćemo onda bolirati ono što je urađeno da bi se došlo do Da, ali to svakako neće, samo da kažem jednu stvar, to je sad dolazimo isto od tog pravnog dela, to svakako neće značiti da fizička lica ne mogu da podnesu. Nikada se neće desiti da je fizičko lice onemogućeno da traži nešto i da tužbom zahteva određen tužbeni zahtev. Ali šta je problem? Mi nemamo, naše pravosuđe ne poseduje kapacitet koji će to moći da izgura i koji će to moći da čestito presudi. Još gore od svega toga je to da ako se i ovde u Srbiji izgubi, pa imamo mi Strasbur, je li tako? Sud za ljudska prava, gde eto ja isto, mislim, čisto samo u kontekstu ove priče hoću da kažem, dakle ja sam dobila pred tim sudom velike sporove vezane za slepe šahiste. U Srbiji nije se uspelo 12 godina, u stvari više, 13-14 godina se vodio postupak, nije se uspelo da se dođe do pravde. Strasbur je rekao da moji klijenti imaju pravo i da su ovde oštećeni, pa je doneo presudu i tako dalje, ali to je bila tema koja nije zabijala prst u oko onoj drugoj strani, nego je bilo naprosto u pitanju diskriminacija, gde su slepi šahisti bili diskriminisani odnosu na druge sportiste, i u toj nekoj priči nije bilo problematično da Strasbur kaže da postoji diskriminacija. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da je sud u Strasburu, dakle, donao presudu da su moji klijenti slepi šahisti diskriminisani i traže od Republike Srbije, dakle, da im sve nadoknadi sa zakonskom zateznom kamatom svih tih godina, ovaj, koliko se vodio spor, pa i pre toga, i svakako da im je dosudio i naknadu nematerijalne štete zbog toga što su diskriminisani. E sad, ova tema je interesantna iz razloga što sud u Strasburu, naprosto ta tema vezano za diskriminaciju u tom nekom kontekstu, nije bila nešto što zadire u samu agendu i što je, opet kažem, žargonski da. Rečeno prst u oko. Što je politička priča. Nije politička priča. Da, međutim, da. Sve ove druge teme, vezano za telesni integritet, vezano evo ovo za NATO i to sve, to je sve vrlo diskutabilno. Dakle, čak i ovde kad se sve, ovaj, ja duboko verujem u istrajnost i u, da kažem, ovaj, profesionalnost, kolege koje pokrenu te postupke. Šta god da se desi u Srbiji i da se, da kažem, ovaj, u nekom najgorem scenariju, uvijek postoji Strasbur. Ali, šta će Strasbur reći na sve ovo? Dakle, da li će stati na stranu
ljudi koji su zaista oštećeni od koga, od čega, od NATO agresije. Opet mora neko to tamo da napiše. Pa, dakle, oni sebi taj luksuz ili, da kažemo, tu bedu, kako god, neće sebi dozvoliti. Isto kao što ni sudovi u Srbiji koji pišu na stolovima koje su finansirali, jel tako, ovaj, zna se ko, sa zapada, oni ne mogu sebi da dozvole da u cijeloj toj priči, u svemu tome, napišu presudu protiv svojih investitora, ktitora, finansijera, kako god hoćete. Znači, to je problem. Mi smo okupirana država. To je tema i to je ključ svega i to je odgovor na svako vaše pitanje danas. Mi smo okupirana država u toj konstelaciji. Mi moramo, ne moramo mi, vi, ne morate vi, ne moram ja, ne moramo, dakle, mi koji smo, da kažemo, slobodni, koji se bavimo nekim profesijama gde nema ko da nam diktira i da nam ono stoji nad glavom i da nam kaže piši sad tu, sudi ovako, piši ovakvu optužnicu, piši ovo, dakle, mi ne. Ali, generalno, u Srbiji, oni koji odlučuju, oni koji rade po institucijama, jesu pod patronatom okupatora. I oni mogu da biraju. Hoćeš da radiš? Nećeš, pa ima ko hoće. Izvoli, ide na tržište rada, pa potpisuj one ugovore koje smo malo pre pričali, jel? Da ne smeš da budeš trudna, da ne smeš ovo, da ne smeš ovo, ako se zaposliš. Idi, evo ti, ko može bolje, široko mu polje. I šta sad oni u toj konstelaciji imaju pravo, šta, da biraju? Da li da sede, da čuvaju tu svoju stolicu, fotelju, kako god, i da primaju tu neku platicu, svoju platu, ja kažem platicu, iz razloga što je ta plata mala naspram onog što oni moraju da radi, što moraju da ih slušaju. Dakle, ili će to, ili izvoli, izađi iz cijele te priče, pa se snalazi da li ćeš raditi, da li ćeš morati nešto drugo da radiš, šta god. Ali verujte mi da je svaki drugi posao čestitiji, časniji, čistiji nego to da vam neko stoji nad glavom i da kaže evo sad ćeš ovog pravednika da procesuiraš, bez obzira što nemaš dokaz, ali agenda kaže da on mora da bude procesuiran, ili da vam kaže, znaš šta, ovog nećeš da, ovog nećeš dirati, iako je, ima putara na glavi, ali nemoj da ga diraš. Sve može da se stavi u obrazloženje. Papir trpi sve. Dakle, beli papir trpi sve. Možete da napišete šta god hoćete. U obrazloženju možete da stavite, da se pozivate na ovaj član, onaj član, da kažete, aha, pa da, on je to uradio. Kako je to uradio? Pa eto tako, Centar za socijalni rad kaže da on to uradio. Ili ona, ili šta god. Dakle, oni će u obrazloženje staviti šta god. Sve će staviti samo da svoju odluku opravdaju i da to sutra dobije, da kažem, pečat, svoj potpis i pečat pravosnažnosti. Vi na taj način ste rešili sve. Jesmo li blizu, da kažemo, objašnjenja šta se to desilo u ovom narodu, pa je pristao na to da postoje nekakvi izvršitelji koji tako izbacuju ljude na ulicu zbog nekih malih dugova, ide se u tu, mogu da kažem, perverziju da se čak oni onda pojave, naravno po njihova rodbina, prijatelji, nebitno, ali da oni kasnije kupuju te nekretnine na licitaciji i tako dalje. Da li uopšte postoji način da se otarasimo toga? Pre svega, je li normalno da uopšte postoji tako neka institucija? Uvođenje izvršitelja je isto u sklopu celokupne te priče. Sad ja moram da samo napravim jedan uvod i da kažem par stvari vezano za ceo taj izvršni postupak. Izvršni postupak, dakle, dešava se, jel, nakon pravosnažne izvršne odluke, kada izvršni dužnik neće da, recimo, plati ili nema da plati, tako dalje, onda se ide u sprovođenje izvršenja. Oni, pre nego što će se uvesti izvršitelji, su naravno napravili jednu podlogu za sve to, a ta podloga je građena nekoliko godina pre toga. Ona se pre svega ogledala u tome što u izvršnom odeljenju, dakle izvršitelji sudski, nisu radili posao, da kažem, baš uvek po zakonu, u kom smislu, uvek je to bilo izađu na teren, pa ovaj mu da malo kao ajde reci da se nisam, da me nema, onda poštarima kaže nemoj mi uručivati rešenje o izvršenju, reci da me nema, da nisam tu. I to je tako prolazilo, bilo je tu svega tipa da se jel, daju neke pare jel, tim ljudima koji izađu na teren, samo da bi se to zataškalo da ovih nema i tako dalje. I u jednom trenutku stvorio se, da kažem, jedan problem velik,
da izvršni poverioci nisu mogli da naplate svoje dugove. Ali to je trebalo na drugi način neki rešavati. Trebalo je uvesti red, rad i disciplinu među te sudski izvršitelji i da im se naprosto određene sankcije izreknu kako ne bi dolazili više u tu situaciju da bivaju korumpirani. Pa ne samo to, nego da izigravaju poverioce. Ja bih to tako rekla, to je izigravanje poverioca. Ja ću vam sad reći samo pre nego što krenemo tim privatnim izvršiteljima, samo da kažem jednu stvar. Vi dan danas imate jako problematične situacije kod izvršavanja presuda, recimo ovih porodičnih. Kad recimo otac hoće, opet se ja vraćam na tu temu, mislim naprosto tu mi je stalno u glavi, ali to jeste od svega ovoga opasnije. Dakle, od svih tih izvršitelja ova tema je mnogo, mnogo važnija i ta problematika je opasnija. Dakle, vi imate situaciju da hoćete da izvršite presudu, da kaže recimo u presudi piše otac ima pravo na viđanja, lične kontakte, lične odnose, ja se izvinjam, pravilan je termin lični odnosi, sa svojim rođenim detetom ili decom, lupam sad, ajde, reći ću recimo ponedeljak i sreda i subota recimo, od tada i tada. I sad recimo, on ne može da izvrši to i on ode, jer tako na izvršno, mislim, podnese predlog za izvršenje i sve ostalo, plati taksu i sve ostalo i dešava se to da sud neće da izvršava takvu odluku, nego opet angažuje centar za socijalni rad koji od tog postupka pravi novi postupak. Dakle, hoću da vam kažem da tačno vidite zašto su oni angažovali privatne izvršitelje u ovim drugim, da kažem, izvršenjima. Zato što se pokazalo, da kažem, to državno izvršenje ili izvršenje putem suda neefikasno. I sad, opet se vraćam na ovu moju temu, odnosno našu temu, to je tema svih nas, vi u toj priči celoj kada imate situaciju da neće sud da izvršava odluku, a neće ni da sankcioniše ono ko opstruiše, naravno da dobijete to da su štete nenadoknadive. Otac koji nije video mesec, dva, tri dana dete, pola godine, godinu dana dete, to dete je instruisano sutra protiv njega i kad bude imao kontakt s tim detetom, napakovat će mu se nešto, žargonski rečeno. Uvek će moći da kaže, evo, ne znam, bio je nasilan, bio je ovakav, bio je onakav, zato što nije imao kontakt sa detetom, a to dete je pod, da kažem, nekim, jel, tamo određenim instrukcijama počelo da govori samo od sebe, recimo više da neće da ide kod oca, i on je tu izgubio kontakt sa detetom, a presuda nikad nije bila izvršena. Dakle, oni umesto da su se potrudili da se te presude, recimo, izvršavaju čestito, sud je rekao, sud napiše od tada do tada viđa roditelj dete i to je njegovo vreme s detetom i to je pravo deteta. To nije samo pravo roditelja, to je i pravo deteta. Umesto da su se postarali da se to izvršava kako treba, šta su oni uradili? Oni su napravili, da kažem, tu jednu priču sa privatnim izvršiteljima koji, eto tako, ja ne mogu da kažem da su svi ti izvršitelji katastrofa. Ima ljudi koji rade po zakonu, ima izvršitelje koji se uopšte nisu protivpravno, da kažem, ni obogatili, niti su, ne znam, ja napravili nijakakav profit. Ali, nažalost, ti propisi su opet podobni da se zloupotrebljavaju. Pa zato vi sada imate situaciju, jel, da je neko na javnoj prodaji prodao ne znam, ispod tržišne cene, no, mislim, neku cenu koja nije uopšte, ne samo da nije realna, nego je sramotna, prodao, ne znam, svojim, jel, poznanicima, prijateljima, rodbini, onda su oni taj zakon menjali, pa su ga malo korigovali, sad više ne može da se dešava ono što je bilo, recimo, pre nekih, hajde da kažem, 7-8 godina, malo su ih, da kažem, doveli u red, ali i dalje vi imate te situacije da su te njihove nadoknade, tarife ogromne i da su naprosto neizdržive. Da recimo vi za neki dug sitan imate ogromne, da kažem, te naknade, predujmove izvršitelja koji nisu realni, nisu normalni. Ali sve to stoji u zakonu. Tako da, odnosno u tim njihovim pravilima i to je to. I malo ih je, znate, oni su rekli na toliko i toliko stanovnika ide jedan izvršitelj i naravno da vi kada imate u gradu određenu količinu izvršitelja, mislim, jasno vam je isto kao i sa notarima, ta konkurencija kakva je, onda oni imaju te svoje komore gde naravno neće svoj na svoga, tako da su oni zaštićeni.
kod nas su zaštićeni, ovaj, kao što su i notari zaštićeni. Mislim, tako da to je sve u sklopu cijele ove priče. Oni su njih inkorporisali u naše ovaj, pravosuđe i sad ono što su isto planirali, to je isto da advokate slome na sve moguće načine, da se naša profesija kao takva uguši na sve moguće načine. Oni su to pokušavali izokola, pa su jedan od primera za to vam je kada su se notari pojavili, oni su rekli samo notari mogu da pišu ugovore, ne mogu, tu su advokati masovno izgubili recimo poslove, ti ljudi koji su se bavili samo, imate advokata koji su se bavili samo pisanjem ugovora. Dobro, sad ja opet kažem, svako može danas na internetu da nađe mustru za ugovor. A ja sam tip koji, ja nikad neću reći, joj, kao šta ćemo mi sad ako se naša profesija uguši. Ja bih najviše volala da u društvu vlada harmonija, da uopšte nema potrebe ni za advokatom, ni za, ne znam, tužiocem, nego da svi poštuju svoja prava i to je tako. Mislim, jako bi ružno bilo misliti, a ne reći, e, pa jo, žao mi je kako se naša profesija ugasi ili ovaj, ono kad vam kažu advokati, ovo nema se posla, pa daj Bože da nema kriminala, daj Bože da nema razvoda, daj Bože da nema nasilja u porodici, pa da nemaš posla. Mislim, ja tako razmišljam. Za lekare isto nemaju posla. Da. Da. Pa da, i za lekare isto. Znate kako uvek kažu za advokate, ovi ste, ne znam, lešinari, vi živite od tuđe muke. A ja sam uvek tog stava bila, ok, naći će se nešto drugo, što, mislim, mogu uvek i da pišem i da, mislim, kako da vam kažem, bavit ću se organskom proizvodnjom, ima toliko lepih poslova, ne moram ja uopšte biti advokat. Ako ćemo da, mislim, opet kažem, ne odlučujem ja daleko od toga, ali ja razmišljam ljudski. Ne mora uopšte da postoji naša profesija. Ne mora uopšte da postoji ni sudstvo, ni pravosuđe, ni tužilaštvo. Hajde da imamo neki mir, da ljudi poštuju zakone, da se vole, da se međusobno uvažavaju. Da nema uopšte potrebe da mi posežemo ni za silom, ni za, ne znam, državnom ovaj, silom, ni za prinudom, ni za, ne znam, nija čim, pa ni za tužbama, ni za krivičnim prijavama. Ali to nije moguće, to nije održiv sistem. Vi ćete uvek imati dva čoveka koja će se u nekom trenutku možda u svojim stavima mimo ilaziti, pa će potražiti pravdu na sudu, zato i služe advokati. Tako da našu profesiju, oni neće našu profesiju da sklone da bi ljudima bilo bolje. I da kažu sad, evo, vi ste nepotrebni, advokati su beskućnici, mislim, ne trebaju. Nije to poenta, nego poenta je da se ljudi još više dovedu u kontrolu, da se podvedu u toj kontroli i da se uradi to što je urađeno sa izvršiteljima i sa notarima. Jer oni polako krnje, da kažemo, nadležnosti i ingerencije pravosuđa na taj način. Znači, kao neka treće grane vlasti. Pa da, oni naprosto to radi. Sad, advokatura je nezavisna i samostalna. Ja tu imam privilegiju koja me, nažalost, videli smo kako me je koštala ta privilegija što sam kao samostalna, jel? Mi smo advokati samostalni, imamo pravo da kažemo, ipak je to sudstvo, koliko god oni pričali da su sudije nezavisne, zavisne su svakako, pa posebno kad vam dođe strani finansijer pa kaže, evo sad kupili smo ti 100 stolicu, olovke, kompjutere, štampače, pa nećeš ti baš sad meni da prosuđuješ kako hoćeš, nego kako moraš, kako ti mi kažemo. A mi u advokaturi naprosto imamo pravo, mislim, drugačiji smo, imamo pravo glasa, imamo tu neku širinu, imamo slobodu, bez obzira, ono sad što sam napravila digresiju, bez obzira što je mene ta sloboda koštala, što su mi lupali po kičmi na advokatska komora i što nikako da me ono ostave na miru. Mislim, sve to ima svoje. Ali ja sam izabrala taj put. Sa druge strane, ja nikad neću biti jedna od njih, da kažem da mi neko stoji tu i da mi kaže, Milina, piši to ili osudi ovog, nemoj onog. Ako ne budeš tela da nas slušaš, na šta, nećemo mi tebi produžiti mandat, ugovor i tako dalje. Mislim, meni to ne treba u životu, ja nisam takva. Nemam ja problem sa autoritetom, ja ću uvek poslušati neko ko je pametniji, inteligentniji. Ja sam, kako da kažem, osoba koja voli da sluša pametnije i bolje od sebe. To nije sporno, ali problem je što ti ljudi koji naređuju, ne naređuju u najboljem interesu naroda, niti naređuju u najboljem interesu tog pravosuđa, nego oni teraju svoju agendu. Dakle, zna se, ovog ćemo da maltretiramo, da mučimo, da ga kinjimo, a ovog tamo nekog drugog, on je zaštićen, njega nećemo sad da diramo. Kao i za NATO, neće oni NATO da diraju.
Oni hoće NATO da bude pošteđen svih tih tužbi, svih tih stvari. I stvara se takva atmosfera. Sve što su do sada radili, radili su tako da se unapred već opomenu ljudi, nemoj tamo onog tužiti, nemoj podnositi prijavu, ono, ti ćeš na kraju dobiti da snosiš troškove postupka i svega ostalog. Takva se atmosfera stvorila. Da kažemo nešto vezano za počinioce dela vezanih za pedofiliju, za silovanje i tako dalje. Da li je hemijska kastracija mera koja bi bila poželjna? Dosta tih ljudi se vraća u ta nedela kada se oslobode izdržavanja kazne, čak počine neki ubistvo i tako dalje. To je isto tema jedna koja zaslužuje ovako opsežnije komentarisanje svakog aspekta te cele priče. Ono što ja hoću da kažem odmah na početku, to je da mi imamo jedno neefikasno pravosuđe za početak. Dakle, u tim nekim situacijama gde su neke stvari možda i očigledne i gde postoji zaista opasnost da će neko ponoviti to sve, oni nekako nema sistem, taj sistem, da kažemo, možda glup termin, ali uopšte ljudi koji se bave svim tim stvarima, oni nemaju interesu da se to reši efikasno. Ti postupci se neretko odugovlače, postanu traljavi, postanu te da kažem, sudski spisi se pune i stiče se jedan nepogrešiv utisak da nema se namera da se ti predmeti reše u najboljem interesu pre svega tih žrtvi. Tako da, koje rešenje toga, to zaista bi bilo dobro sesti, razmišljati i doneti neki pravilan zaključak u svemu tome, ali svakako da neko ko je to učinio i da je okvalifikovan kao monstrum, kao ne znam nija bolesnik, šta god da je, bolestan čovek, možda nije lepo što sam tako rekao, ali ja nemam lepši termin za neko ko je upropastio detetov život i živote raznih porodica, žena i tako dalje, sada da ne ulazim previše u tu dubiozu. Dakle, šta raditi sa takvom osobom i kakvu sankciju primeniti? To je jako, mislim, dubiozno pitanje gde ja ne bih sad mogla da dam odgovor precizan, ali ono što treba napomenuti pre svega toga, pošto mi smo nekako sklonili da reagujemo na posledicu, šta raditi da se to ne desi? Dakle, hajde da vidimo šta je to dovoljno dobro što treba primeniti da bi se to sprečilo. Ja uvek volim da se loše stvari ne dese. Hajde da sprečimo nešto, hajde da predupredimo to nešto. Tako da, i šta je sve uticalo na to da ta osoba to uradi? To je isto veliko pitanje. Mislim, možda bi se trebalo baviti tim svim stvarima, a što se tiče samih posledica i samih sankcija, to je tema koja zaista zahteva onako dubiozno razmatranje svega toga. Milina, hvala vam što ste bili naša gošća i vidimo se uskoro ponovo. Hvala i vama i pozdrav za sve vaše poštovane gledalce. Prijatno. Poštovani gledalci, gledali ste Nauku i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.